Po oceni ljubitelja dobre hrane, 3 leskovačka specijaliteta, ajvar, roštilj i leskovački voz, nalaze se među prvih 10 na listi najboljih jela iz Srbije. Objavio je onomad svetski poznati gastronomski portal. Ajvar je osvojio drugo, roštilj 4., leskovački voz 6. i mućkalica 20. mesto. Lele, u jedan vagon ripav ćevapi, sitno kolce igrav. U drugi meškolji se pljeskanica. U treći je vegi stizavi uštipci. I takoj vagon po vagon. Ete, to je leskovački voz. Leskovački roštilj je tradicionalni način grilovanja mesa koji se smatra najvišim oblikom roštiljske umetnosti u Srbiji i šire. Navodi se na ovom popularnom sajtu. Međutim, paprika ne bi bila leskovačka paprika. Ajvar leskovački ajvar ili ljutenica. Leskovački voz ne bi imao gurmanski vagon s leskovačku mućkalicu da nije preduzimljivih leskovčana i da mi, leskovčani, nemamo tajni način i začin. Svaki jesen iste slike. Nikne džaci sa paprike. Izbaču su sve pobegle, pa u bure, pa u tegle. Paprika se pecka, bari, najubava za ajvari. U avliju kazan cvrči, majka vazdan, trčka, trči, ljušti neke naslikane, snogorecke ko čipkane. Ako ne znaš, s juga nisi, ne su reckeno potpisi. Koliko ljuto da bi znali, na njih su se potpisali. U to, ljuto. Ali merak nema cenu, baš otakve, odvezenu. Zabate se ajvar pravi, 100 tegle mu majka stavi. Celu smaže pa se smeje i ništa ne je. Samo da oladi dušu, sipe cel bunar niz gušu. Melodičan govor, posebne izraze za goste, pravne egzotici s kojim s lakoćom stvaramo i prenosimo našu priču i iskustva u amane. S generaciju na generaciju majstora, umetnika u negovanju tradicije, pripremanja leskovačkih specijaliteta u čast i slast ljubitelja dobrog zalogaja. Ajvar treba da ima dobru teksturu, ne sve da bude kisel, ne sve da bude mnogo ljut, ali mora da ljuti. Ne sve da bude previše ulja, ali mora da ima dovoljno zejtina. Mora da se jede ujutru rano, a i uveče kasno. Mora da je tako dobro da ne sme da dosadi. Zahtevno je tačno i prelepo imati dobar ajvar. Retko ga nađe čovek, svi prave ajvar, ili ga tako zovu, a malo ima dobrih ajvara. Mislim da nije samo namirnica, nego i znanje, iskustvo, pa i ta osoba koja ulaže to vreme dok okreće tu papriku pažljivo, da ne iscure svi sokovi, pa uljušti pažljivo, tako da mislim da je spoj svega toga. I društvo s kojim ga pojedeš i s čim ga jedeš, to je isto bitno, mnogo. Pogača, vruća, topla, mora da bude. I meso, neko meso. I sir, ma naravno, sir se podrazumeva. Otprilike 25 namirnica ili hrane ili jela mogu bi da navedem koje se podrazumevaju da su prisutni sa ajvarom. I to je ono celokupan šmek Srbije gde je ajvar, pa spoj svih tih. Znači, čvarke sa sirom, a između ajvar. I to je spoj. To je bukvalno sever, centralna i južna. Hrana inspiriše brojne umetnike, stvaraoce svih vrsta. Može li onda ukusno jelo biti i umetničko delo? Mi težimo ka tome da naša nacionalna kuhinja bude servirana na moderan način. To je upravo ta kreacija samog kuvara, samog gastronoma. Ja sam siguran da kuvar isto jelo ne servira 2 puta na isti način. Uvek je ta ljubav prema kuvarstvu, prema gastronomiji nešto što je ispred svega i nešto što daje elana i eto na neki način taj feeling u kuvarstvo. Znači, servirano jelo bacano na tanjer nije tako isto vizuelno kad se prikaže i kad je to neki sklad kolorita boja što i mućkalice ima. Ima crveno, ima zeleno, ima i tekako raznovrsno ragut od tog povrća i mesa, a i sva ostala jela koje su na nacionalni način.
pa čak i naš leskovački voz. Nekada je bilo u segmentima, jedan po jedan gang, to je sled. Sada se to radi na velikim daskama, sve odjednom, potpuno drugačiji ukus, miris, sigurno. I eto, ta struktura kolorita boja je naišla na jedno odobravanje i na potražnju uopšte generalno u ponudi restorana, ne samo u Leskovcu, nego i šire. Lepota je u oku posmatrača. Davno, još u antičko doba, izreče čuveni Platon. Tome realno do današnjih dana, a i u buduće, nema se šta ni dodati, ni oduzeti. Istini za volju, svaki pogled valjalo je i nahraniti. Spremljeni zalogaji prvo privuku poglede, zatim ih slasno sa uživanjem smažemo ili zbog promašenog ukusa jedva progutamo. Logično se nameće pitanje, šta je važnije kod izbora hrane, izgled ili ukus? Naravno, veliki uticaj ima vizualni izgled jela. Gosti prvo primete sam vizualni izgled, pa tek kasnije ukus jela, koji tekako nije zanemarljiv, ali prvi kontakt je kontakt očima. Mi kroz smerove kreativne gastronomije, naše smerove međunarodnu i nacionalnu gastronomiju, stvaramo stara tradicionalna jela, stavljamo ih na neki malo moderniji način. Ja mislim da vredi svaki napor da čini, da li je to narod, da li je organizacija, da li je država, da li pojedinac, da bi se sačuvala tradicija neka koja je vezana i za hranu. Jer smatram da je sastavni deo kulture ishrane i sastavni deo celine kulture jednog naroda. Koliko iskustvo koje nosimo iz ranog detinjstva, iz bakine i majkine kuhinje utiče na formiranje ukusa i posebni kriterijumi o lepoti i ljubavi prema jelu? Preko hrane se čovek krene da živi, da hoda, da ljubav se iskazuje preko hrane, vernost, marljivost, vrednost. Svaki dan neka domaćica sprema svojih ruku dela, hrani s tim, okrepi. Iskusni kulinari ističu važnu ulogu tradicionalne kuhinje, jer ljubav prema hrani jeste posebna i jedinstvena. Ukuse i mirise porodične kuhinje nosimo u sebi i tiho čeznemo za njima. Stalno tragamo, radoznalo poredimo sa jelima drugih podemlja i tako čitavog života. Ona stara jela koja se nekad spremala danas na malo savremeniji način da spremamo sa nekim novim dekoracijama kako bi se mlađoj publici sada, jer je ovaj svet otišao malo digitalno doba, pored Facebooka, Instagrama, oni putem tih mreža najviše prate ove događaje. Pokušavamo da na što najbolji mogući način sprovedemo i ukus, da zadovoljimo naša čula ukusa, s tim čula vida, jer što kažu oči jedu pre svega prvo, oni probaju hranu pa tek onda mi. Znano je da je čovek radoznalo biće. Volimo promene i eksperiment. Ljubav koju gajimo prema hrani inspiriše da stalno pomeramo granice u pripremanju jela i da kreiramo nove zanimljive ukuse, ali da stvaramo i druga umetnička dela. Hrana, pored mirisa i ukusa, inspiriše i oblikom, spektrom i kontrastom boja i teksturom plodova, voća i povrća i likovne i vizualne umetnike. I to je sad znatno zrelije. Izuzetno u boji, fantastično. Znači, ta slika sad ima mnogo bolji kontrast. Prvi plan je izuzetan. Ta diferenciranost boja. Sve boje međusobno da budu u nekoj korelaciji, u jednom harmoničnom odnosu. Lepo je što si ove sive tonove isto plasirao na tom donjem delu. Veština koja opušta i možeš da prikažeš puno emocija a poruka je, hteo sam da dokažem, puno boje različitih tonova, senki, svetla. Znano je od davnina da je hrana osnovna i važna ljudska potreba. Međutim, svedoci smo kako stvaranje novih ukusa prerasta u umetnost, kulinarstvo u kreativnu delatnost, a konzumiranje hrane u čistu emociju. Kulinarstvo je delatnost koja se uči celog života. Ako nema ljubavi u tome što radimo, u kuvanju, ne možemo biti kuvar.
pored smera koji imamo na visokoposlovnoj školi, imamo predmete međunarodnu i nacionalnu gastronomiju. Mi ta nacionalna jela predstavljamo kroz predmet kreativnu gastronomiju u serviranju na neki malo moderniji i kreativniji način. Ljubav koju gajimo prema hrani inspirisala nas je da stalno pomeramo granice u pripremanju jela i da kreiramo nove, zanimljive ukuse. Oni rođeni sa darom umetnika kulinara i ovi drugi posvećeni učenju, usavršavanju i deljenju iskustva iz kuhinje, znani i neznani, stvarali su magičan svet gastronomskih užitaka. Mnogi to i dalje uspešno čine. Sve je izraženije i zastupljenije i traženije kuvarstvo i gastronomija pre svega. Sve mlađe generacije, moram da vam kažem iz ličnog iskustva, s obzirom da sam profesor i na ugostiteljskoj školi i na visokoposlovnoj, da je sve više interesovanja upravo u toj sferi kuvarstva, gastronomije. Mlađe generacije tekako imaju strpljenje da uče od iskusnih, pa i od mene. Ja sam taj neko ko ne krije i koji, da kažem, nesebično prenosi znanje i siguran sam da ćemo u skoriju budućnosti imati mogućnost da to naše znanje implementiramo na sve mlađe generacije i da će mlađi, da kažem, samopouzdanjem u sebe i uz našu podršku, jer kad imate, iskusnijeg pored sebe, biti i tekako poznati gastronomi, kuvari i bit će na našoj sceni gastronomija, a sigurno Leskovačko roštiljadiv je broj 1 da treba da se pojave. Tradiciju leskovačkih kulinara neguje i razvija trgovinsko-ugostiteljska škola. Svake godine u vreme čuvenog festivala roštilja, roštiljade, u cilju edukacije, usavršavanja i promocije leskovačkih gurmanluka, održava se tradicionalno takmičenje učenika srednjih ugostiteljskih škola iz našeg regiona u pripremanju leskovačkih specijaliteta. Prava prilika za priču o kreativnom kulinarstvu. Menjaju se vrlo brzo te tehnike, menjaju se čak i povrće one koje mi uzgajamo, uvozimo, koje koristimo u toj novoj tehnologiji pripremanja hrane. I potrebno je naravno da se menja jer imamo i strane gosti, naše gosti, razne ukuse, znači gde to možemo da treba da prilagodimo i boje i ukuse i mirise, one koje odgovaraju tom jelu. Tako da, što se tiče digitalizacije, moramo da je pratimo jer je i deca prate, jer deca prvo vide na tim telefonima šta se nudi, pa onda nekada i pitaju zašto mi danas ne spremamo ono što se sprema tu i tu. Postavljaju pitanja, tako da su spremna uvek da probamo nešto novo, da vidimo nešto novo i da serviramo taj novi način serviranja koji je naravno i estetika i sve to mora da bude termički obrađeno, što bude na jelu, naravno lepo, jer uvek prvo privlače oči to što vide, pa onda tek ukus, miris i tako dalje. Kuvar je umetnik, pre svega. On mora da ima umetničku dušu, koliko god. Pa onda nadograđuje to znanje kroz život i iskustva koje prate, zavisi gde radi, nadograđuje sebe, nadograđuje naravno ta jela i on sam želi to umetničko da ugradi u jelu, da bi to jelo izgledalo lepo. Oni se prepoznaju već u drugoj godini kad krenemo onda da radimo topla jela i kad ih pustimo da sami kreiraju svoje jelo, svako svoj tanjer radi, odmah možemo da primetimo, ko je taj, tako da biramo decu za takmičenja, lokalna, međunarodna, znači republička i iskreno uvek dobijemo 3 od onih prvih 3 mesta među 50 škola, znači stvarno smo uspešni, ali kažem, decu prepoznamo već u drugom razredu, koja su rođena i koja će biti stvarno dobri kuvari i tako jesu, bar moje generacije, kad čujem da su svuda po svetu i da su uspešni i uglavnom su vođe u kuhinjama, menadžeri u restoranima, uglavnom stvarno rade za dobru platu i srećni su. Oni sebe ispunjavaju tako. I ja kad uradim neko dobro jelo i gost je zadovoljan, naravno sam ja srećna. Ovde na jugu, ljubitelje dobrog zalogaja najviše privlači naša jedinstvena kuhinja. Jedno od retkih autohtonih jela sa ovih prostora, leskovačka mućkalica. Kraljica među našim gurmanucima. Leskovačka mućkalica se priprema od povrća, to jest naše crnog luka, leskovačke ajvarke, paprike koja je takođe prisutna, paradajza i sve to začinimo ljubavlju, začinima, pre svega grubanom paprikom, mlevena u lakošnici od kozjeg roga paprike i dodajemo meso od vrata, znači meso protkano masnoćom. Takav ragu od, da kažem, kuvanja
povrća i mesa dovodi do toga da imamo pripremljeno gotov proizvod, to je jelo po porudžbini u udžbeniku Leskovačkog mučkalica. Hvala. Hrana je donela i stvorila mnogo novih poslova i zanimanja, od primarne poljoprivredne proizvodnje, prerade, tehnologije proizvodnje hrane, do gastronomije koja je postala umetnost. Od kuhinje preko serviranja, posluživanja i u vreme digitalnih medija i društvenih mreža, kreiranja medijskih sadržaja. Šef Ivica Zdravković pored mene i da ću napokon moći da naučim kako to naše korodžilje. Ljudi su vizuelna bića i gastroprofesionalci da bi se probili do svoje publike uspešno razvijaju i veštine kreatora sadržaja, producenata, prezentera, naratora, TV voditelja, youtubera, potrebne za ozbiljnu videoprodukciju. Na drugu stranu i medijski radnici usavršavaju i uče od kulinara u cilju proizvodnje specijalizovanih medijskih formata iz oblasti turizma, ugostiteljstva i promocije tradicionalnih jela. Nije dovoljno reći da je ukus vrhunski. Izgled hrane može odbiti i obrnuto. Ne postoji dobra fotografija hrane ako jelo nije lepo stilizovano, a prezentacija jela ništa ne znači ako je ukus promašen. Oni koji su to na vreme shvatili, razvili su jedan novi pravac u videoprodukciji. Evo, danas smo gosti u Leskovcu, gde imamo to zadovoljstvo da na neki tradicionalan način vidimo ove neke moderne stvari poput leskovačke mućkalice i svih ovih specijaliteta koje nam Leskovac nudi. Inspiraciju za ovu emisiju dobili smo upravo čuvajući tradiciju našeg naroda, a tradicija našeg naroda se pre svega ogleda u očuvanju stvari koje su kod nas opstajale kroz vekove i koje se nisu menjale tokom prethodnih decenija. Hrana je jedna od najvažnijih stvari u očuvanju srpske tradicije i kulture. Zato smo i došli u Leskovac, gde zaista te inspiracije ima na pretek i gde možemo vidjeti puno zanimljivih recepata, kao i drugih zanimljivih stvari poput starih zanata kojima se takođe bavimo i poput očuvanja pravoslavlja i ostalih segmenta kulture i tradicije našeg naroda. Znate šta, evolucija je čudo. Tako da verujem da kako godine prolaze, kako se trendovi menjaju, mislim da je jako važno sačuvati taj tradicionalni pristup, ali definitivno mislim da nam prosto sve nudi više mogućnosti u odnosu na to kako je moja baka mogla. Oni nisu imali možda ni sredstava, niti mogućnosti da to iznesu onako kako je to moguće na današnji način. Tako da mislim da je uz dobre profesore i pre svega uz vrhunske sirovine moguće očuvati taj tradicionalni pristup, ali mislim da je jako važno uneti taj neki modern malo deo koji definitivno naše mlađe generacije imaju prilike da mogu da iskoriste. Hrana jeste najlepši oblik upoznavanja, zbližavanja, ali i pokazivanja nežnosti prema nekome do koga nam je stalo. Ona je univerzalni jezik koji iznova inspiriše deljenje kulinarskog iskustva sa drugima. Da li je veće uživanje u spremanju ili konzumiranju hrane? Nemoguće je izmeriti. Lepo je činiti i jedno i drugo. Poseban jeste i umetnički izraz inspirisan hranom, jer bolji je ukus začinjen lepotom. Ljudi, ja ću da uživam još malo u leskovačkoj mućkalici i onda posle toga idemo pravac do Šiška da spremamo